Dakle, obe strane su se dogovorile da se Rosu povuku sa Jarinje i Brnjaka, simultano sa uklanjanjem barikada 2. oktobra od 8 sati i da se najkasnije povlačenje Rosu jedinica završi do 16 sati tog dana. KFOR će svoje snage postaviti na i pre same implementacije na Jarinje i Brnjak i ostaće oko 2 nedelje da bi sačuvao sigurnost okruženja i slobodu kretanja. To je tačka 1. Od 4. oktobra od 8 sati uspostavlja se takozvani stiker režim, nalepnice režim, objasnit ću sve o čemu se radi, kao privremena mera pre konačnog rešenja. To konačno rešenje je odloženo na neko vreme, o čemu ćemo tek da vodimo razgovore u Briselu, što smatram velikim, velikim uspehom naše strane.